Ćao devojke, danas ćemo da šminkamo Milicu. Prvo da sklonimo kosu da ne smeta, a zatim krećemo sa procedurom. Prvo stavljamo nešto sa nečim. Da ne pretjeramo, stavit ćemo prvo na ruku, da uporedimo boje valjda. Da se razmaže lepo, nešto, neka osnova za nešto, nemam pojma. Stavit ćemo preko celog lica, lepo sve detaljno popuni, ali, aha, u boji biti sad, popunit ćemo, stvarno ne znam šta se ovdje dešava, boja kože, 2 slova, boja kože, nije, jeste boja, ne znam, tako lepo, tako lepo. Sad krećemo sa kredom. Crtam, a ovo je neko senčenje. Nanošenje, nanosimo senku u tankim srednjim linijama i onda je razmazujemo sa četkicom. Opet sve detaljno, lepo, da se ništa ne preskoči. Lepo, tako, lepo. I obrazi, i tako, nos, i preko čela, dobro. Sad povećavamo nos. Tako je nos, strelica ka nosu, tako je. Se tačno zna šta radimo. Opet sve lepo detaljno. Ovaj put i preko usana ide. Dobro. Sad ćemo da uklonimo neprospavane noći. Ovo ne tabamo četkicom, ovo tabamo prstom. Ne znam, možda mora baš taj prst domali. Možda može i sa palcem. I sa pokazivačem. To u objašnjenju videa. Tako lepo, kad se sve lepo istiska. A onda uzimamo, to je druga neka četka. Ova je bašunastija, veća. Veći volumen ima ova četkica. Ona je samo za oči, i za nos, i za usta, i za obraze. Dobro. Onda ovo je treća četka. Ovo ima malo duži kraj, možda treba drugačije da se drži, ne znam. Nju krećemo, znači, preko jagodica. Da, preko jagodica, tako je. I druga jagodica. Da ne pretjeramo, dobro. Ovo je nešto, ja ne znam da objasnim. Ovdje već ima nekoliko stavljenih vrsta na ista mesta, stvarno mi je ovo nejasno. Dobro. Grabuljica za zembašticu. Ovo je bila glupa fora. Sad ćemo da dobro, sređujemo obrve. Ja stvarno pojačavanje boje ili pojačavanje gustine ili popunjavanje praznina. Dobro. I druga, naravno. Idemo tako lepo da... Sad prelazimo na gornji kapak. Dobro. Malo prije smo bili na donjem, sad idemo na gornji. Vidite, opet to taj karakteristični prst. Sad prelazimo na paletu. Novom četkicom uzimamo i sređujemo gornji kapak
Nisam ispratio da li je ista boja u pitanju. Opet idemo... Aha. Ono što tamnije. Kao da je malčice tamnija neka nijansa. Ne bih znao stvarno. Ovo jeste nova boja. Sa istom četkicom. Ovo je valjda još tamnije. Dobro, sad smo na gornjem kapu uglavnom. Malo smo se zadržali. Tako lepo da se popuni. Idemo, ovo je... Nešto. Izgubio sam nit. Ili ista četkica. Aha, ovo je druga četkica tamnija. Idemo s tamnijom bojom. Ovo je valjda senčenje sad. Znači, šta je ono bilo? Ne bih znao stvarno. Dobro, jedan, drugi. Kapak. Malo tapkate, malo dugački potezi. Sad idemo, vraćamo se na donji kapak. Gledamo gore. Sad idemo sa ovom stravicom za savijanje. Jel te boli? Dobro. A obavezno morate da trepnete, ovako onda se lepše nanese. To je pod obavezno. Tako. Ako možete samo s jednim nokom, ako ne onda oba. Istovremeno. Dobro. Da, ovo je inače farbanje trepavice. Sad prelazimo i na usne. Imamo tu jednu olovku s kojom ucrtavamo boju. Ne radi Karmen isti posao. Dobro. Aha, ovo je valjda neka tamnija. Tako, i onda kad se preskoči par minuta, posle vidimo krajnji rezultat. I nestade Milica. Da, lajkujte i šerujte i ostavite komentare i Milica će da vam odgovori. I recite da li vam se svideo ovaj tutorial. Ćao!